nas čeka izuzetno teško gostovanje u Nišu protiv ekipe Fairplaya, kao što je trener rekao. Tako da, da svi znaju kakvo je gostovanje u Nišu i koliko je teško da se pobedi ta ekipa. Biti sigurno motivisani, ali ja mislim da smo mi kvalitetni i bolji tim od njih. Tako da idemo to i da pokažemo tamo. Nadam se da će i Sanelu da nam se priključi. Stvarno daje sve od sebe da se oporavi i da bude s nama. Atmosfera kod nas je odlična. Kao što znate, znamo se svi, pre tri godine smo skoro, maltene svi bili ovde u istom timu i napravili dobar rezultat, tako da ja se nadam da ćemo da ponovimo i to i ove sezone.